preko Vibera 065 2069 089. Posle 6 meseci, gospodine Kolariću, istu sliku, sad sam to i vama pokazala, Beogradska ulica Sremčica, 6 meseci misteriozni automobil parkiran u ulici, već prilično uznemireni stanari koji su zvali razne nadležne službe i niko nije ovaj auto sklonio. Možete li da pomognete? Da, normalno, evo, ja ću već danas dati nalog našoj inspekciji da izađu na teren, ali moram da kažem, verovatno su građani Sremčice to već i primetili, dva objekta koje su godinama stajali napuštena, kioska, dosta lošem stanju. To su montažni neki objekti privremeni koji su stajali u Beogradskoj ulici i oni su uklonjeni. A evo, danas ćemo odmah reagovati da vidimo, da utvrdimo čije je automobil i da ga uklonimo sa te ulici. Samo bilo dobro da nam Peđa pošalje broj, Beogradska ulica je jedna od najdužih u Beogradu. Peđa, pošaljite nam broj da znamo gde da odu ekipe danas odmah, da se ovaj auto što je pre moguće skloni, čim se utvrdi ko je vlasnik. Bili ste sa prvacima juče, 1800 prvaka na opštini Čukarica. Osim tog lepog događaja, vi ste se potrudili da ovog leta malo i konkretnije radite kad je reč o školskim objektima. Šta ste uradili? Da, mi smo ovo leto iskoristili da po zahtevu škola koje smo dobili kao opština uredimo, preuredimo i sredimo škole, tako da je 35 miliona dinara uloženo u sređivanje osnovnih škola. Sve one škole od kojih smo dobili zahteve su sređene. To su različiti radovi, od sređivanja toaleta, stolarije, podova, učionica, sportskih terena, ono što su same škole iskazale da im je najpotrebnije. Tako da, evo, učenici sada kreću u lepšem ambijentu da mogu da se obavlja nastava i normalno to ćemo nastaviti dalje da radimo. Ono što nas raduje sve na Čukarici da je uvećan broj đaka prvaka, da je oko 10% više u odnosu na prošlu godinu, tako da mi smo kao opština obezbedili i poklon pakete za đake prvake koji se sastoje od ranca za fizičko, sveske, olovke, bojice. Tako da smo juče obišli, kompletno rukovodstvo opštine obišlo sve osnovne škole na teritoriji naše opštine i uručili đacima, prvacima te poklone. Ima disparitete i dalje između škola koje su recimo u Požeškoj ili u onim elitnijim delovima Čukarice, a vi inače jeste opština velikih kontrasta, i škola koje su na samom obodu. Gde ćete dalje raditi, gde ste prepoznali, odakle su vam se ljudi javili da bi trebalo njihovoj deci dati malo bolje uslove života i rada? Mi ne pravimo razliku da li je to u centralnom delu Banovog Brda ili u selima opštine Čukarica. Gledamo da sve škole imaju podjednake uslove, jer svi građani naše opštine, normalno samim tim i učenici, moraju da imaju iste uslove. Tako da, po zahtjevima škola koje dobijamo, mi gledamo da te radove obavimo i mislim da od sređivanja, evo recimo u Ružnju, prošle godine smo jednu zgradu kompletno novu napravili, renovirali centralnu zgradu škole koja se nalazi u Rušnju, tako da je dokaz da ne brinemo samo o centralnom delu. Vrlo nam je bitno da svi delovi naše opštine budu podjednako zastupljeni i da radove. Čak mogu da kažem da u prethodnih par godina smo mnogo više pažnje posvetili rubnim delovima naše opštine. Godinama unazad je bilo, taj deo naše opštine bio zapostavljen. Decenijama. Od samih ulica, uređenja zelenih površina i grlišta za decu, malo smo više tamo da bi koliko toliko izjednačili kvalitet života u rubnim delovima i centralnim. Mora, jer ti ljudi plaćaju isti porez. Javljajte se na fiksni broj 361-2111 da se uživo čujemo. Za nekoliko trenutaka uključit ćemo prvog gledalca. Ovo su neki od radova po školskim dvorištima. Što se tiče radova na ulicama, trenutno najveći Blagoja Parovića. Šta se sve radi u Blagoja Parovića? Pa pitaću vas onda i za ostale posle. Da, Blagoja Parovića krenuli smo krajem avgusta, rekonstrukciju ulice Blagoja Parovića. Jednim delom će tu biti zamenjena i vodovodna kanalizaciona mreža. Tako da smo uskladili radove Beograd puta i Beogradsko voda i kanalizacije i u narednom periodu će biti rekonstruisan deo ulice Blagoja Parovića sa kompletnom kolovoznom trakom novom, asfaltom novim i normalno delom gde će biti zamenjena vodovodne kanalizacije. To je važna ulica, tu da ide. Jeste, to je vrlo frekventna ulica koja povezuje Banovo Brdo, Košutnjak i Filmski grad. Vrlo frekventna. Mi smo u prethodnom periodu uradili i rekonstruisali ulicu Acija Joksimovića. To su radovi bili vrlo obimni zato što je tu urađena kompletna rekonstrukcija kanalizacione mreže. Bilo je potrebno i sada imamo jednu novu i sređenu ulicu koja je takođe frekventna i mnogo bitna za
građane Čukarice. Aca Joksimović je bila kod nas svakodnevno u programu i kroz izveštaj Beograd puta i kroz pitanje gledalaca kad će, sad je isto i za Blagoje Parovića. O Blagoje Paroviću su obimni radovi, rekli smo, dugo će i trajati, da kada još jednom ponovimo, nisu to radovi od par dana. Da, ali zato smo radimo fazno da bi što više rasteretili gužve, da ne bi bilo gužvi i da jednostavno građane omogućimo i alternativne pravce kuda mogu da se kreću, a da jednostavno i kvalitetno obavimo radove koji su pred nama. Požeška kod pijace, Pere iz Steve Todorovića. Da, to su ulice koje se nalaze oko pijace na Banovom brdu, vrlo frekventne ulice, bitne za građane Čukarice koji idu na pijacu Banovo brdo. Upravo rekonstruišemo sve te ulice, negde se postavlja kocka, menja se kocka, na drugim delovima ulice se menja asfalt, tako da ćemo u narednom periodu završiti i te radove u saradnji zajedno normalno sa Beograd putom. Dobro jutro, izvolite, pitajte predsednika opštine Čukarica. Halo. Izvolite. Dobro jutro, Aleksandar Radević na telefonu. Izvolite, pitajte. Teo bi predsednika da pitam, ja sam još 27. jula prijavio kvar na vodovodnoj mreži u Sremčici, ulica Učiteljice Damjanke Glišić. Kad ste prijavili? Ulica Učiteljice Damjanke Glišić. Znači, dobro. 27. jula smo prijavili kvar i od 27. jula znači, nam nije dolazila nikakva ekipa i svako jutro i popodne prijavljujemo. Znači, voda nam dolazi, praktično je došla da ispod kuće. Osušila nam je veliki broj voćaka, nema veze za voće, ali preti znači, da uđe voda i u kuću. Znači, sad ćemo da vidimo sa predsednikom opštine da se malo ažurira. Da li je prijavljeno to vodovodu? Prijavljivali, kažu, više puta, jeste, svaki vodovodu, dan. Vodovodu ili opštine? Gde? Vodovodu samo. Ne, vodovodu je znači, tamo gde se prijavljaju kvarovi. Od 27. jula smo prvi put prijavili. Znači, više od mesec dana. Više od mesec dana, nijedna ekipa nije izlazila. Sve vreme curi voda i ugrožava nam znači, dvorište i potporni zid koji, kako se zove, može da se, verovatno, da se sruši. Pa, neće, ne de Bože, sad ćemo da malo ažuriramo. Možemo da danas ćemo odmah kontaktirati vodovod i kanalizaciju preko člana veća našeg zaduženog za vodovod, tako da će ekipa na nas u najkraćem mogućem vremenu doći do otklonite kvar. Hvala vam mnogo što ste nam se javili i dobro ste uradili što ste se nama javili. Bićemo najbrže mogući. Ima vodovod te svoje prioritete. Koji su sitni kvarovi, koji su grupni, ali svakom. Ali moram da kažem da imamo odličnu saradnju sa preduzećima vodovod i kanalizacije, ali stvarno uvek kada zatražimo da negde urgentno reaguju, normalno to su sve zahtevi koje dobijemo od građana kao i ovo sada. Izađu nam u susret i vrlo brzo se otklone taj kvar. Molba, pojačajte autobusku liniju 57, naselje Golf 3. Godinama se, kažu stanari, bore sa tim da idu autobusi na 20 minuta, vikendom na 40, pa ima i preskočenih polazaka. Jel možete malo da pomognete? Linija 57. Svi su već upoznati da imamo taj problem oko manjka vozača u gradskom saobraćajnom preduzeću. Trudimo se da gde god dobijemo inicijativu od građana, pojačavamo da zajedno sa gradom Beogradom iznađemo rešenje, sekretarijatom za saobraćaj i s direkcijom za javni prevoz. Trudimo se da stvarno povećamo broj, međutim postoje i neki standardi koje treba se ispune, ali evo, prosledit ćemo taj zahtjev, vidjet ćemo. To je, da, linija koja povezuje te centralne delove naše opštine, te više delove Banovog brda i mislim da bi tu trebalo malo da se poveća broj vozila, pa ćemo tražiti od gradskog saobraćaja preduzeća da nam izađu susret. Kad već budete zvali sekretarijat za saobraćaj, pitajte i za semafor kod škole Ljubane Nadoviću Ratka Mitrovića za bezbedan put do škole. Naravno, mi ćemo predsedniku opštine dati sve ove adrese i vaše poruke, pa će to naravno ostati trajno. Sledili ste park u Lješkoj. Jeste, završili smo. To je bila inicijativa građana, to je jedan bio zapušten prostor, to smo završili, uredili, tako da će naši najmlađi moći tu da provode vreme da se bezbrižno i bezbedno igraju. A onda stiže naravno slična molba iz Železnika da sredite samo jednu stazu. Od Doma zdravlja u Železniku do autobuske stanice Lola, kroz Parkić. Kažu, u užasnom stanju, nema svetla, nema korpis za smeće, vrlo frekventna staza. Može li nešto da se uradi za Železnik? Da, to ćemo kroz male radove. Mi dosta tih radova smo već uradili na našoj opštini, ali uvek ima nekih novih inicijativa. Normalno uvrstit ćemo to u plan da i to završimo. Mi to uvek radimo početkom godine. Vidjet ćemo koliko još imamo slobodnih sredstava ako budemo uspjeli do kraja godine, ali u narednom periodu sigurno ćemo i to završiti. Primili ste, izvinjavam se, nove praktikante koji bi trebalo da se kod vas u opštini uče tom poslu u javnoj službi. Koliko ih je i šta rade? Pa evo, ovo je već 15. generacija praktikanata koja dolazi kod nas u opštinu na praksu od 3 meseca. Oko 200 praktikanata je prošlo već u prethodnom periodu.
To su mladi ljudi koji su završili fakultet ili su završena godina fakulteta ekonomskog, pravnog ili političkih nauka, koji se raspoređuju po odeljenjima naše opštine, stiču novu praksu i dobijaju sertifikat koji je mogućnost da dođu do lakšeg zapošljavanja. Također bih napomenuo da zajedno sa Ministarstvom za omladinu i sport smo pokrenuli jedan projekat edukacijom do zapošljenja, gde jednostavno obučavamo mlade ljude da kako najlakše da oni započu svoj privatan biznis, kako da sve one probleme koji čekaju u takvom nekom poslu mogu da najlakše prebrode i da ih obučimo i da ih usmeravamo, da ne čeka se samo dajte da se negde zaposlim, jer imamo mnogo mladih ljudi za koje smatramo da sigurno mogu da započu svoj neki privatan biznis, a na nama je da im pomognemo, da ih obučimo i da im otvorimo mogućnost da što lakše dođe do toga. Uživo predsednik opštine Čukarica Srđan Kolarić odgovara na vaša pitanja. Zovete samo na fiksni 3612111 na Viber poruke. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Pitajte. Zovem se Sušić Radmila, ja sam juče zvala vas povodom oluka. Ja sam stalo zvala... Požeška, je li tako? Požeška. Radmila, predsednik je tu, samo nam ponovite adresu i podsjetite me koliko dugo traje problem. Od 1. novembra sam podela zahtev, do dana današnjeg nije, pa sam ja zvala privatno. Sve smo to zapamtili, samo mi recite Požeška, koji broj je u pitanju? 122. Gledateljka, hvala Radmila. Nisam čuo što je problem. Javila se gledateljka, juče oluk je propao, u njen stan direktno ulazi voda, od novembra sa gradskim stambenim pokušava da se to sredi, privatno je na kraju sređivala i nije dobro. Opet je sad kod ove poslednje kiše ušla voda. Da, vidjet ćemo. Požeška 122. Ja samo moram da kažem, mi gledamo da izađemo susret svi naši sugrađani, ali ljudi moraju da znaju takođe da dosta tih poslova i radova je nadležnosti same skupštine stanara koji su otkupili stanove. Vidjet ću danas i proveriti o čemu se radi. Mi ćemo sigurno izaći u susret da pomognemo, ali ja bih isto tako rekao našim sugrađanima da moraju biti svesni da ako je zakonom predviđeno da skupština stanara radi neke radove, mi nismo nadležni, ne da nismo, mi ne želimo to da radimo, nego jednostavno nemamo mogućnosti da sredstva usmeravamo na tu stranu. Još jedno ćemo samo uključenje imati, moramo polako da privodimo kraj ovo gostovanje. Železnik, često nestaje voda. Deo starog železnika u ovom trenutku nema vodu. Znate li o čemu se radi? Nije plansko isključenje. Je li imate neku informaciju da se u železniku nešto radi? Nema, juče nisam dobio informaciju da je isključena voda. Međutim, pitanje je samo jedno. Da li je to regularna mreža ili, pošto znamo da u nekim delovima naše opštine imamo i divljih priključaka, takozvani divljih priključaka, koji nisu u sistemu održavanja vodovoda i kanalizacije. Zajedno sa vodovodom i kanalizacijom smo pokrenuli jednu akciju gde sve te nelegalne priključke uz vrlo dobre mogućnosti i uslove za same korisnike koje nudi Beogradska vodovod i kanalizacija da se legalno priključe, da zajedno opštinom, sa gradom Beogradom i preduzećem vodovod i kanalizacija dođe do legalnih priključaka, a samim tim da onda i preuzme vodovod i kanalizacija održavanje tih. Ne znam tačno da li se ovo odnosi na takve oblike, proverit ćemo, ali ukoliko je to u nadležnosti Beogradske vodovod i kanalizacije, ćemo izaći već danas na teren da vide o čemu se radi. Dajte nam makar adresu u starom železniku. Ovo je Momčile Čedića 5 Bele vode, ovo što sad vidimo na ekranu, predsjedniče. Drvo ugrožava zgradu. To su one stabla koje zelenilo nema u redovnom programu održavanja. Ko može da pomogne stanarima ove zgrade? Da, tu postoji posebna procedura koja, znači, formira se komisija koja je u obavezi da izađe na teren, da utvrdi da li je drvo zdravo ili bolesno, da odredi, znači, da donese rešenje o uklanjanju. Onog trenutka kada dobijemo takvo rešenje, u zavisnosti od nadležnosti, da li je to zelenilo ili opština. Mi čak i mi kao opština izlazimo u susret kada vidimo da postoji opasnost, da iznađemo mogućnost da sami uklonimo, to je da angažujemo neku preduzeće ili firmu koja je registrovana za te poslove. Bezbednost nam je vrlo bitna, ali bez rešenja komisije koja donosi mi ne možemo da uklonimo. Ali gledamo da što brže to i završimo. I molba još jedna i poslednje za ovo jutro. Vase Stajića ulica, je li tako? Vase Stajića, da li može da postane prometna za saobraćaj, završava sa stepenicama, pa gledaoci eto mole da to kao opština razvoj. To je već pitanje planova, da vidimo planski šta je predviđeno, ukoliko postoji mogućnost. Imamo dosta ulica koje su planski već pripremljene da budu spojene ili prodrili priključaja druge ulice i zajedno sa Direkcijom za gradsko građevinsko zemljište sada radimo na eksproprijaciji zemljišta i na pripremi radova da bi te ulice doveli u ono stanje da budu prohodne i za saobraćaj i da povežu
povežemo ulice među jedne i druge. Mnogo vam hvala što ste danas odgovarali na pitanje Čukaričana. Gde ste vi beše? U kom kraju? U Žarkovu? Ja živim u Žarkovu. I dalje? Da, da. Ne biste se selili, ne biste menjali kraj? Tu se ne bi menjao. Mnogo vam hvala. Predsjednik opštine Čukarica Srđan Kolarić je odgovarao na vaša pitanja. Naravno da će sve ovo što je stiglo biti poslato, odnosno prosleđeno predsjedniku, da se rešava već danas. Ne menjajte kanal. Parking servis Beograd nudi vam mogućnost da platite dnevnu parking kartu.